Kad zadnji badnjak dogori, seti se dragih i svojih. Neka vas sreća kroz život vodi, srećan vam Božić, Hristos se rodi. Srećan Božić svim gledavcima emisije Pod sjajem zvezde i televizije Studio B i 59 televizija koje reemituje ovu emisiju širom Srbije, regione i dijaspore. Srećan Boži, mir Boži, Hristos se rodi. Božićno jutro sviće, a ja mislim onaj novčić iz česnice, komeliće. Za doručkom svi sednimo, poštujući običaje. Svako sebi komad lomi. Gde je novčić, kod koga je? Majka mi se toplo smeši, na mlađima svet ostaje. Svi pažljivo pretražuju, još ga nema, kod koga je? Ja listam svoj komadić, gle! Kod mene on se sjaji, bit ću zdrava, bit ću bogata, tako kažu običaj. Da je ovo dukat zlatni, kupila bih pola grada, obišla bih pola sveta i došla bih gde sam sada. Hvala! Nema doma bez očinjeg vida, niti prave slave
bez Božića, rekao je davno Petar Petrović Njegoš. Kandilo nam miriše, dim tamjana dušu gali, ikona nam slogu piše, badnjak iskru sreće plavi. Dok se krstim, Boga molim, da mi čuva sve što volim. Među voljenom tvoje ime bilo. Sve ti zdravo i veselo bilo. Srećan Božić i Božićni dani. Bog neka te od lošega brani. Dobri dome Božić stiže dragom Bogu da smo bliže. Srećom kuća šeta da krst časni kolo vodi, mir Boži Kristu se rodi. Božić je praznik novog početka, praznik rađenja novog života. Mi po rođenju Gospoda Isusa Hrista računamo vreme. To je centralni događaj u istoriji, tako da mi imamo istoriju, merimo po tome, pa kažemo pre Hrista i posle Hrista. To je sa rađenjem Gospoda Isusa Hrista nastaje nova etapa koju mi zovemo Novi Zavet. I zato ovaj dan hrišćanski narod obeležava raznim svetkovinama i raznim običajima.
Ovih dana kada slavimo Božić, važno je da znamo njegov smisao, kao što je bitno da znamo i smisao svega onoga što se nama i oko nas dešava. U ove božićne dane mi se pozdravljamo tradicionalnim božićnim praznikom Hristos se rodi, vaistinu se rodi. A da li zaista mi znamo i razumemo šta kažemo kroz ovaj lepi pozdrav? Trebalo bi oko toga da se malo zamislimo. Sveti vladika Nikolaj Velimirović znao je da uputi za Božić ovakav pozdrav. Hristos se rodi da sve ka dobro vodi. I upravo kroz taj pozdrav mi vidimo koji je smisao i suština Božićnog praznika. Dakle, to je praznik novog početka, ali takvog početka da to treba sve ka dobro da vodi. Svako od nas mora kad tad da se zapita, a to je naš sveti patrijarh Pavle često govorio, koji je cilj i smisao našeg života. Sam Bog nama je pokazao koji je smisao njegovog života. Pokazao nam je, počeo od ovoga dana, od Božića. On se rađa u ovom hladnom, oguglalom svetu koji ne prepoznaje odakle dolazi spasenje. On, iako je Bog, Sin Boži, dolazi u ovaj svet, ali on nema neko toplo i prijatno mjesto gdje će da se rodi. On se rađa u jednoj hladnoj pećini. Ta pećina je u stvari simbolika ovog sveta u kojem mi živimo. Kažem, Gospod kroz svojim životom, svojim primjerom, on pokazuje koji je smisao našeg života. Dakle, mi se u ovom svetu rađamo, u ovom svetu delamo kao što je i on sam to radio. U ovom životu je stradao i iz ovog sveta je vaskrsavao. U tome i mi treba da tražimo smisao i suštinu života koji imamo ovdje na zemlji. Ali ako razumemo smisao, onda će nama i biti lakše, jer ćemo znati da se pripremimo ono što nas kroz život čeka. Radost Božića mi svi na različite načine doživljavamo, ali doživljavamo ga upravo različito zato od toga kako mi shvatamo njegovu suštinu, koji je taj smisao. Ako ga razumemo na onaj način kako bi trebalo da sa ovim praznikom sve počinje, a treba da počinje, da to vodi, kao što rekao smo, kao dobro, onda ćemo se mi imati, dodatno ćemo se radovati i u punoj radosti ćemo slaviti ovaj praznik. I još da dodamo da ima jedna lepa anđelska pesma, anđeli koji su pevali nad Vitlejemskom pećinom, to je slava Bogu na visini i mir na zemlji među ljudima, dobra volja. U tome se i pokazuje, i na taj način se pokazuje suština Božića, da se slavi Bog, da među ljudima bude dobro i da bi zavladalo blagostanje na zemlji. A zavladat će ako svako od nas pridoda onoliko koliko do njega stoji, ukoliko učinimo da budemo svi bolji ljudi. Thank you.
što se rodi. Božić je, Božić je, pucaju pranje i česnicu baka sprema, a mene tamo nema. I česnicu baka sprema, a mene tamo nema. Bog vam nije obećao smeh bez suza, put bez trnja, a radost bez tuge, ali je poklonio ljubav prema ljudima, veru u mir, ljubav i sreća se verom srodi. Mir Boži, Hristo se rodi. Na Božju adresu stiže želja, čuvaj nam i Bože iskrenog prijatelja. Da ga nikad ne savlada bol i tuga, još jednom čuvaj mi velikog druga. Hristo se rodi. Verniče, brate, otvori vrata, prihvati svaku Srbina brata, jer Bog je jedan, Boži ga krasi i čuva srpstvo da se ne ugasi. Neka vam božićna svetlost rođenje Hristovog objaseja vašu dušu ispunije najdivnijim osjećanjima. Neka vam Bog podari blagodeti. Ovo zemaljski. Hristo se rodi. Dignimo čaše domaćine, nek nam se sve želje ostvare, da veričetne godine napune ambare. Pomozi Bože da bude zdravlja, da svud nas prate svadbe i slavlja i svi Srbi na svetu da se slože. Pomozi Bože, pomozi Bože. U to ime srećan Božić. Hristo se rodi, va istinu se rodi.
svetu slože, pomozi Bože. Da svi se ljudi na svetu slože, pomozi Bože. Pomozi Bože. Topla ljudska priča, veliki događaj malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvaliteta i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Novogodišnji broj nedeljnika Afera u prodaji. Marija Milošević ne oprašta ubistvo i izdaju oca. Legalizacija ne važi za Zoranu Mihajlović. Ministarka poseduje četvorosoban stan na Dedinju koji nije legalizovan. Danijela Sremac, kandidatkinja za predsjednika Srbije, u intervju za Aferu "Srbiji nudim poverenje". Stigla tajna poruka nemačke kancelarke Angele Merkel vlastima u Bosni. Pod hitno proterati džihadiste i eliminisati centre za obuku. Godinu dana misterije. Da li crkva krije nestalu devojku? Starleta Ava Karabatić u intervju za Aferu. Čedu bih išibala seksi bičem. Futbaler Zlatan Ibrahimović u ekskluzivnom intervju za Aferu. Da nisam futbaler, bio bih lopov. Naredni broj vašeg nedeljnika 18. januara na kioscima. Afera. Najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Ove godine je catering kompanija Party Service proslavila 20 godina poslovanja. Već dve decenije uspešno se bavimo pružanjem usluga, cateringa i organizacije privatnih i poslovnih prijema, koktela, zabava, venčanja i matura, kako u Beogradu, tako i širom Srbije. Za to vreme, zahvaljujući marljivosti i vrhunskom znanju, uspeli smo da zauzmemo vodeće pozicije u Beogradu kada je reč o uslugama cateringa. Beograd je veliko i izbirljivo tržište kada je reč o cateringu, kao prestonica sa velikom koncentracijom firmi, diplomatskih predstavništva, podrazumeva česte organizacije privatnih, poslovnih i kulturnih događaja. Pravi je izazov odgovoriti na ekstravagantne zahteve klijenata kada je reč o cateringu i organizaciji prijema, a ujedno biti konkretan na tržištu. Zato smo stvari uzeli u svoje ruke i izgradnjom objekta sa moderno opremljenom kuhinjom i pratećim sadržajima, poštujući svetske standarde, stvorili smo uslove da usluge cateringa i organizacije proslava ponudimo i van Beograda, na teritoriji čitave Srbije. Činjenica je da smo prvobitno u organizaciji prijema i pružanju usluga cateringa bili fokusirani na Beograd, ali presudan moment u osvajanju srpskog tržišta bio je kada smo shvatili da kvalitet, trud i znanje igraju ključnu ulogu i da ne smeju biti nikom uskraćeni.
Sada vam možemo ponuditi dva prostora u kojima ćete, bilo da želite romantično venčanje, na reci, poslovni prijem, rođendansku zabavu, maskembal ili neki drugi vid zabave, ili ste više naklonjeni intimnoj atmosferi uz pucketanje vatre u kaminu, zvucima starog gramofona uz komfor, emociju i nostalgiju, zasigurno pronaći svoju udobnu kombinaciju. Pozovite nas i na vreme rezervišite termin. Cilj nam je da prevaziđemo vaše očekivanja i da vam pomognemo u organizaciji događaja koji će se dugo prepričavati. Od kada je Srbija prepoznata kao interesantna filmska destinacija, atraktivna lokacija, lepota prirode, arhitektura naših gradova pokazali su se kao veliki potencijal koji treba iskoristiti, bar kada je o filmskoj industriji reč. Samim tim bilo je sasvim prirodno i da Party Service zauzme svoje mesto i uđe u svet filma. Zahvaljujući dobrom i dinamičnom timu, Party Service se izdvojio kao jedinstvena firma koja po najvećim standardima pruža usluge cateringa. Shvatili smo da u ovom trenutku u Srbiji nemamo uzora, već da moramo ići u korak sa ostalim svetskim kompanijama. Dragi prijatelji, drage komšije, draga braće i sestre, mir Boži i Hristos se rodi. Želim vam od ovog Božića puno srećice, dobrog zdravlja i oprostite, hrišćanski je praštati, a mi smo kao narod poznati po tome. Iskoristimo ove dane Božića da se mir Božimo i oprostimo svima koji su to zaslužili. Još jednom, želim vam puno sreće, zdravlja i u savršenstvu provodite ovaj božićni praznični dan. Na bitlen i vremena stara.
Dobro jutro, kućo stara, evo 7. januara. Pod nogama šušti slama, stigo Božić blago nama. Mir Boži, Hristo se rodi. Slava Bogu na visini, na zemlji mir. Među ljudima dobra volja. Pevali anđeli kad je djeva Hrista rodila u Vitlejemu. Pevajmo i mi, radujemo se Božiću, slaveći Boga, poklonimo se njemu. Poklonimo se Bogom mladencu Hristu kao što su mudraci sa istoka, kao slavni svetu i naši preci. Imajmo i mi veru, pravu veru čistu. Imamo mir Boži među nama i u nama od Boga. Od Boga ištemo spasenje, Bog će nama to i dati. Vas i vaše neka u životu svaka dobra sreća prati. Daj Bože da vam se radost, zdravlje, mir, ljubav i sreća sa verom srodi. Mir Boži, Hristo se rodi. Ili ti ekskluzivno je Vili Rokoko, koga da predstavim, isključivo glavnom krivca što je ovakva vila, gospođa Ružica Vujno. Dobro veče. Dobro veče. Mislim, ja vam se zahvaljujem na ove tri emisije što smo proveli ovde, dva dana prelepe i hvala na uslugama i vas i Parti servisa koji su pokazali sjajni saradnici i cela ekipa koja je bila ovde okolo dokazuje da je ovo stvarno ozbiljna vila. Za sad ima 4 zvezdice, mora se pridoda još jedna i...
Pa ja mislim da za vile, ne mislim nego znam vile, mogu imati maksimalno 4 zvezdice. A, maksimalno 4. Da, vi ste ovo ono... mogli svemu maksimalno. I, hvala. Lepo ukusi, stvarno je vila reprezentativna koja već 4 godine stvarno privlači pažnju, mi se mnogo ne reklamirate, ali eto. Ne reklamiramo se puno, razlog je jer smo do sada radili isključivo sa stranim tržištem, tamo smo razvili dobar marketing i lepo smo poslovali do sada. Međutim, ustanovili smo da ima dosta potrebe za zakupom vile, pogotovo da ljudi iz Beograda žele da zakupe prostor na jedan ili više dana radi proslave, smeštaja, gostiju, seminara i događaja, tako da smo eto sad počinju tu neku marketinšku kampanju. Puno spotova snimljeno. Takođe, jeste, serijala, jeste. Listova, revija, izdajete i na sat. Upravo tako, salon se izdaje na sat za fotografisanje, za snimanje različitih spotova. Da, to ima sve na sajtu, mi pogledaju sada, ne upravo tako, cene, upravo nego, tako. Samo ćemo predstavimo ženu koju ste, vi se sad ulazite u kategoriju uspešnih žena i uspešnih poslovnika. Hvala vam. Pa mislim, nije lako, ovo je baš jedan ekskluzivni objekat kakvih je malo. Nije lako opstati u Srbiji. Kako? Pogotovo kao žena. Ovo, držati 4 godine uspešno i stalno razvijati posao. Ste li zadovoljni sa ovom godinom koja je prošla? Jesam, ali presrećna sam da ulazim u novu godinu koja će biti još veći uspeh i eto, vidjet ćemo se možda na kraju iduće godine pa da popričamo i o tome. Vidjet ćemo se i ranije, evo, da pratimo sve vaše uspehe. Nadam se. Nadam se. Četvrti sprat, vrata do nje, do nje. Tu sam proživeo najlepše godine. Bezbrižan lak bio je tad naš svet. Parkom smo šetali, u nebo gledali. Sad i ja na sto mladića bez nas. Svako večer s drugim viđam je ja. Mene ne posjećuje, njima se osmehuje. Zagrlih je poželek sve, baš sve. Ko list je drhtala, ko dete plakala, čedna ko cvet, rekla je tad, to ne. A ja sam sanjao, da sam je ljubio. Sad i ja na sto mladića bez zna. Svako večer s drugim viđam je ja. Mene ne posećuje, njima se osmehuje. Moja Dijana, moja Dijana, moja Dijana, kako si mogla, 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 o Dijana, moja Dijana. Zar si ti ona, ona ista koju znam, koju znam, Dijana. Četvrti sprat, vrata do nje, do nje. Tu sam proživeo najlepše godine. Bezbrižan lak
bio je tad naš svet. Parkom smo šetali, u nebo gledali, sad i ja na sto mladića me zna. Svako večer s drugim viđam je ja. Mene ne posećuje, njima se osmehuje. Moja Dijana, moja Dijana, moja Dijana, kako si mogla, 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 o Dijana, moja Dijana, moja Dijana, zar si ti ona, ona ista koju znam, moja Dijana. Kako si mogla, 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 o Dijana, moja Dijana, moja Dijana, zar si ti ona, ona ista koju znam. Neka vam Ostroški Vasilije čuva vaše najmilije, a nebeska dobra vila u pomoć vam uvek bila. A Bog dragi neka kaže srećan Božić. Božim sinom nebo sa zemljom izmiri i čovjek iznova i smrti se rodi. Srećom suze razvoji, gladnu dušu izvor napoji. Ljubav u nama oslobodi. Mir Božji, Hristu se rodi. Dragi, neka dan rođenja Gospoda našeg u dom tvoj donese izobilje radosti i blagostanja. Mir Božji, Hristu se rodi. Iz Neza Sokolova i Jazbine Gorskog Vuka tebi piše i pozdravlja Vitog Zmaja desna ruka. Iz Palića Šaže ceo i rakiju popi zate. Pozdravljam te po 100 puta i srećan ti Božić, brate. Za svetog Jovana, sad je u toj
kući moja majka sama. Kuća puna sveta za svetog Jovana. Sad je u toj kući moja majka sama. Odvešću te, sine, to je moja želja, tamo gde je kuća mojih roditelja. Gde se slavi slava, sine, od godine do godine? Gde se slavi slava, sine, od godine do godine? Slavio se Božić, slavi se i sada, samo više nije isto ko nekada. Kuća puna sveta za svetog Jovana, sad je u toj kući moja majka sama. Kuća puna sveta za svetog Jovana, sad je u toj kući moja majka sama. Ovo je bila još jedna svečarska emisija, prava ona božićna, za sve one koji gledaju ovu emisiju širom Srbije, regiona i dijaspore. Televizija Studio B i ja u moje ime svima želim sve najbolje. Srećan Božić i Hristo se rodi, vajstino se rodi. Šta ti imaš dati, čim li darivati, aliluja. Nebesnog